kaži Nemanja, tvoj slučaj. Ja sam Nemanja Milovac, pekar, od svoje 18. godine. Sad imam 50, znači imao sam problem sa nogama, vene, pucanje kapilara, težak hod, jednostavno radiš na nogama si. Znači, pre jedno 7 godina sam imao problem da sam zaspao na suncu i da su mi noge otekle. Desilo se šta se desilo, bolnice, lekari, ovo, ono, međutim, jedva su mi nekako, ono da se kaže, spasli noge, ali opet ostale su posledice pucanje nekih, šta ja znam, kapilara, otvorene ranice, tamne noge, staračke pege, show program. Da. Težina u nogama. Težina, da, 7-8 godina sigurno. Peckanje. Mučio, peckanje, da, to. I onda sam čuo za taj preparat Vaskulo. 70 dana sam osetio olakšanje. Posle 5-6 flaše skoro je nestalo sve. Znači, ostale su samo fleke, koje su naravno višegodišnje, koje nikad neće ni moći da se regenerišu, ali meni je sad super. Nogi su ko nove. Znači nemaš više peckanje, težina u nogama. Nema, normalno odradim 10 sati kao čovjek. Da. Pa dobro. To je to.